U današnjoj epizodi Pojačalo podcasta moj gost je ponovo Bogdan Kecman i danas se bavimo drugih 20 godina njegove karijere. Ova epizoda će da bude malo više tehnička za one koji to ne vole da znaju, ali siguran sam da će vam biti zabavno zato što Kecman je jedan od onih ljudi koji rade mnogo blesave, mnogo čudne stvari. Bavimo se njegovom profesionalnom karijerom nakon povratka sa Kipra, nakon povratka i ostanka u Srbiji i tu se najviše bavimo njegovim radom na MySQL-u, u MySQL Cluster timu, ali i svim onim ostalim projektima koje on uvek nekako morao da radi paralelno sa tim, jer mu to nikad nije bilo dovoljno zabavno i dovoljno zanimljivo. U svakom slučaju, uživajte u ovom razgovoru. Realizaciju Pojačalo podcasta podržali su Epson je vodeći svetski proizvođač projektora i štampača kako za kućnu, tako i za poslovnu i profesionalnu upotrebu. EcoTank tehnologija donosi značajne uštede za korisnike uz superioran kvalitet otiska, a količina otpada smanjuje se za preko 90%. Za više informacije o aktualnim modelima i promocijama posetite epson.rs ili zapratite Epson Srbija na Instagramu. Sa nama je i Orion Telekom, provider najbržeg optičkog interneta u Srbiji sa više od 3 decenije iskustva. Pored fantastičnih ponuda za fizička lica, poput optičkog interneta bez ugovorne obaveze, pažnju bih vam skrenuo i na širok portfolio usluga za biznis korisnike. Orion nudi cloud infrastrukturu koja može da odgovori svim potrebama i izazovima sa kojima se kompanije sreću, kao što su modernizacija IT sistema, skalabilnost, optimizacija troškova, digitalna transformacija i implementacija inovativnih rešenja. Uz njihova cloud rešenja garantovane su vam vrhunske performanse, 24-časovna podrška stručnih lica kao i napredna sigurnosna rešenja. Za dodatne informacije pišite na biz.prodaja@oriontelekom.rs ili ih pozovite na 011-41-00-007. Odnedavno sam postao urednik i autor na portalu Naša mreža. U pitanju je portal za preduzetnike gde možete pronaći mnogo zanimljivih i korisnih informacija o svim pitanjima koje muče vlasnike biznisa u Srbiji. Među autorima možete videti mnogi od mojih gostiju iz prethodnih epizoda, pa topla preporuka da posetite našamreža.rs. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tom. Dobrodošli u drugih 20 godina profesionalne karijere Bogdana Kecmana. Kecmane, dobro mi došao. Hvala, bolje te našao. U prvom delu pričali smo gomilu krajnje neobičnih stvari koje su se dešavale, ali prvi deo završavamo suštinski time što si se ti sa Kipra, nakon one priče sa providerom satelitskog interneta i ostalih servisa, vratio i odlučio da nešto ponovo novo kreneš u životu. Šta, kako, zašto, po Bogu? Bilo mi je vruće. Znači, to je osnovni razlog što sam ja pobegao s Kipra. Bilo mi je vruće. Bilo mi je mnogo vruće, to 100% vlažnost, velika ono, temperatura, nije bilo za mene. Nisam bio tad baš ovoliki, ali da. A vidi, krenulo se dešavaju opet neke pozitivne stvari u naznaci u Srbiji. Ja sam imao ideju tada da definitivno Skipra mora palim. Znači, tu nema... O tome nije bilo neke velike diskusije, ja više nisam mogao. I onda je krenulo razmišljenje. Ja sam bio u fazonu, ok, pada u obzir Srbija, pošto se nešto dešava pozitivno. Pada u obzir Nemačka, ima posla, pada u obzir Švedska, ima posla, ima ono, lepo je za život. I nije toplo uopšte. Holandija isto, ali nikako Amsterdam sam probao, sad ti on nije za mene, ali ima gore onaj Fritzland i to bombonica, znaš, Tinka bilo u fazonu, ne. Tinka bilo u fazonu, može Francuska, Španija, Italija, Portugal, tu oko Portugala smo slični, a ovo ostalo, mislim, realno isto ko Srbija, ako ću da idem u zemlju tog tipa, onda bolje idem kući. I tu Denis pokojni ponudi
da se priključim ovoj toj firmi i ja pristanem. Realno, neka solidno dobra priča, dobar tim, veliki, dosta drugare tu bilo, tu je bio Sai, tu je bio Fazi, tu je bio Q, znači ekipa iz Korožena, tu je iz DKG-a bio ovaj Bron, u stvari Bron je bio u drugom nekom klanu, to su sad one gamerske varijante, ali dobra ekipa, dobar rad, dobra priča, interesantni klijenti. Radili smo za engleske NHS. Znači, ono, ekipa iz Srbije pravi softver za UK NHS, to je bilo prilično nečuveno. Radili smo za neke velike advokate, radili smo za Barclays banku softver, što je isto. Znači, sumanuta priča, ono, ekipa iz Srbije. I bili smo čudno... Koristili smo čudne tehnologije koje tada niko nije radio. Znači, mi smo tada, tih prva polovina 2000-ih, koristili taj neki server client sistem, imali smo naše biblioteke u JavaScriptu, Flash je tada bio isto popularan, gde smo imali ceo naš operativni sistem koji se vrteo u browseru i koji je pričao sa serverom preko XML-a, JSON još nije postojao. I to je funkcionisalo besno dobro i donosilo nam je besno dobre klijente koji su besno dobro plaćali, ali Srbija. Stavili smo mnogo jaja u jednu košaru, bili smo loši menadžeri i u nekom trenutku je sve to polako krenulo da puca. Mnogo loše organizacije, mnogo nerada, mnogo neodgovornosti, mnogo mog neznanja, mnogo Denisovog neznanja, oslanjanja na sreću i tu sam naučio kako firma može iz ultra mega popularno super uspešne da preko noći postane ono dugujnom klijenti 180.000 funti, nisu isplaćene plate 3 meseca, ljude mrze, dolazi na posao, odlazak na posao je pakao i tako. I tu se ja sa Denisom dogovorim da mi to rasturimo. I ja odlučim da pristanem da se zaposlim u MySQL. Sad dajmo napravimo neki uvod u tu celu priču, pošto, jeli, ja otkad znam da ti postojiš, znam zbog Linuxa i cele priče oko toga, znam zbog Korožena i znam zbog MySQL. U prvoj epizodi si pominjao da si koristio build MySQL-a sa komentarima na finskom, koga se ni osnivač ne seća. Šta je fora? Znači, ja MySQL u tom trenutku koristim od kad postoji. I aktivan sam MySQL korisnik, aktivan sam u MySQL community-u i ekipa u MySQL-u zna za mene. Četvrti zaposleni u MySQL-u je Srbin. Znači, bukvalno četvrti zvanično zaposleni čovjek u MySQL ABO je Srbin, Siniša, koji je otišao na Kipar, pobjegao odavde 90-ih, je LDBT-o da ga skrati za glavu. Oteli mu gajbu, luda priča skroz. Njega treba dovedeš jedno. I Siniša mene konstantno cima da ja dođem u MySQL. Ali meni to nekako nije mi bio izazov, nije mi bio trip, nije mi to nešto se dojmilo kao firma koju bi ja teo da radim. Ja sam više bio nešto malo brže, nešto malo ozbiljnije, nešto malo zahtevnije, nešto sa malo interesantnim klijentima. MySQL kao takav mi je delovao Trolex. Mislim, pošto sam koristio i Postgre, i Oracle DB, i Microsoft SQL, i Sybase, i DB2, i sve to MySQL je tu realno najmanja priča, igračka u celom tom svetu. Ali, Siniša je onako dosta vijuporan.
I u tom trenutku se njima dešavalo da je MySQL klaster, koji je u stvari nešto potpuno drugačije, nema mnogo veze sa MySQL-om. Samo se zove tako. Jeste, NDB klaster je softver koji su oni kupili od Ericssona. Ericsson je razvio database sistem koji se vrti hardverski na Ericssonovim ruterima. To su neki X25 ruteri. I to je pisano u nekom plesku, koji je realno hardverski jezik za te Ericssonove rutere. I oni su to pravili za svoje potrebe mobilnog operatera, hardvera za mobilnog operatera, i oni su to tako prodavali. I onda su imali problema kako da nastave dalje. Imali su problem sa skelovanjem toga, i MySQL je uleteo sa pričom da oni to kupe, a da Ericssonu prodaju servis. Oni su kupili ceo taj tim Ericssonu i prepevali su ceo taj hardverski kod iz pleska u C++. I onda su taj C++ popravljali i terali da radi, i na kraju su ga naterali da radi, i napravili su sistem koji actually može da zameni same te Ericssonove rutere sa nekim normalnim hardverom tipa SANovim serverima, na kojima se to vrtelo, i moglo da se skalira, i imalo još neke nove mogućnosti, i bila je mnogo dobra priča. Ono... Samo jedna stvar, znači, ono što kapiram da ne zna mnogo ljudi, ali suštinski fora sa tim je da je to ogromna količina zapisa koja se stalno dešava. Pa ne samo što je ogromna količina, jeste ogromna, svaki event koji se desi sa mobilnim telefonom mora da prođe kroz taj neki HLR i kroz neki taj user data, jel, znači, svaki put kad se zakačiš na ćeliju, otkačiš sa ćelije, upališ telefon, neko te zove, ti zoveš nekoga, dobijaš SMS, šalješ SMS, u toku kola kad se prebacuješ sa ćelije na ćeliju, sva ta rutiranja, to sve ide preko tog sistema. I mora da postoji zabeleženo. Jeste. I ono što je još ozbiljnija stvar od toga što je to veliki broj podataka, što to mora bude real-time data. Mora bude real-time. A ono što ljudi misle da real-time znači da je to odma. Real-time ne znači da je nešto odma. Real-time znači samo da ti znaš tačno koliko će svaka stvar da traje. Znači, znaš da će upis trajati sigurno jednu ili jednu i po mikrosekundu. Ne može da traje jednu i po mikrosekundu, jednom 17 mikrosekundi. Tako da to su neke stvari, ti kod normalnog MySQL-a, ti kad uradiš neki insert u bazu, on će možda traje 100 mikrosekundi, neka će možda traje 100 milisekundi, neka će traje 10 sekundi. Potpuno je, isti upit će trajati različito u različitim situacijama. Ovde ti moraš da znaš da će taj insert da se završi u 2 mikrosekunde i kao... I to je ono što NDB klaster uspeo da izvede. I ono što MySQL sad ima kao problem je oni ulaze u druga tržišta, napadaju Nokia Siemens Network, Alcatel, i nemaju ljudi koji znaju koriste NDB klaster. Pošto to novo, to su oni napravili, to ne koristi niko. Znači, to nije ono kao uzmeš malog pericu koji je malo sigurno sa MySQL-om i zna MySQL i sad može svašta nešto se priča o MySQL-u. Ovo ne zna niko, ne koristi niko. I oni su bili u fazonu, ti možeš to da naučiš za ništa vremena i da budeš tu koristan. I ja sam bio u fazonu, aj probam. Mislim, vidio sam kako to izgleda, pogledao sam kod, prekrstio sam se dva puta, rekao ono, ne vjerujem u Boga, i rekao, ajde, ono, da vidimo da sam glup ili nisam. I tu sam sad prošao neke te testove kod njih, to da bi se zaposlio. Ja, mislim, bili su stvarno smešni, ja ne znam ko ne može da prođe te testove. Neki ljudi pričaju o nekim sumanutim zadacima na testovima za da uđeš u takve firme, stvarno bilo sve smešno. Bugrin koji mi je tad bio šef, odnosno koji je trebao da mi bude šef, je došao iz Sofije za Beograd da me upozna. Pričao sam sa tadašnjim direktorom Professional Services, Tomo,
Ovi, i priča se sa čovjekom koji je šef za dokumentaciju. Znači, oni, u MySQL-u je fora bila da te tri random čoveka intervjuišu, jedan koji bi bio direktno iz tvog tima, to je bio Sale, ovaj Bugarin, i dva neka random čoveka iz firme i oni moraju da svi daju kao da se slažu da se ti zaposliš i ako se svi slože, onda se dobije posao. I onda kreće taj neki promjen period. I ovi svi oni kao, kažu da sam ja normalan i kao zapušljam tamo. Da. I to je sad potpuno sumanuta priča, pravno, formalno, kako se to šta organizuje, povezuje. Ja zatvaram neke moje firme, nebitno, da budem čist pred državom. I krećem da učim. I ono što smo mi tada imali je potpuno sumanut koncept rada jedne firme. MySQL je onako kako firma treba radi po meni. Na 450 ljudi, koliko je tada bilo u firmi, na primer, je postojala jedna žena koja je radila ono što danas zovu ovi HR-ovi. Ta jedna žena je vodila računa o tome gde smo, šta smo, jesmo zdravi, jer nismo zdravi, jesmo bili na godišnjim, kad smo bili na godišnjim, da li nam nešto treba, kome treba se pošalje nagrada, kome treba se pošalje laptop, kome treba da se pošalje, ne znam, karta za ovo. Organizovali smo imali svake godine, jednom godišnje mora bude all company meeting, gde je cela firma i jednom team meeting, gde je samo team. Ona je organ, znači mi smo svih 450 radili od kuće iz celog sveta. Ona jedna je sve to organizovala na kecu i bilo fuzon, joj ništa ne radim. Znaš, pazi, za razliku od, na primer, danas, gde je Siniša pre dve godine dobio nagradu od Oracle, oni dve godine ne mogu da se organizuju da mu to pošalju na Kipar. Razumeš? Znači, kompletna... Tako da potpuno neka sumanuta ludost u celoj firmi. I ono što je bio jedan dobar organizacioni, pošto nemamo radno vreme, morali smo da dogovorimo da bi ipak mogao da imaš komunikaciju sa drugima, svako je morao da dobere neki core hours. I sad imaš dva sata koja si svaki dan uvek dostupan. I reci koje god, 2 ujutru do 4 ujutru, nebitno je, ili od 2 do 3, pa od 5 do 7, 5 do 6. Znači, 2 sata u toku dana koja je zapisano tamo negde u tabeli po tvojim imenom, ono, Bogi je od 3 do 5 svaki dan dostupan. I da bi ljudi znali da si tu ili nisi tu, postoji neki clock in, clock out sistem koji se nije koristio za to koliko si radio. Pošto vremen si koliko si radio, nikog ne interesuje, realno. Ako si uspeo da rešiš šta su tvoji taskovi za sat vremena i 7 dana si ono peo borbene, to ja, mislim, bitno si završio svoj posao. Je li taj neki output ti vrednovan, ne koliko si ti vremena udarila vam u zidu. Sad ja, pošto sam nov, pošto nemam pojma, ono, točak, brate. Znači, nikad u životu taj klaster nisam vidio. Koncept ceo je skroz drugačiji od svega što sam je radio tog trenutka. Znači, to, takav ono fokus na high availability, high reliability ne postoji u ničemu ostalom open source što sam ja mogu da vidim. Ovaj, taj nivo klijenata, taj nivo problema, ta šteta od problema, to su potpuno neki novi nivoj. Znači, mi smo imali na Kipru preko 5 miliona dolara dnevni promet. Ali tebi ovde, ako mobilni operator stane, on gubi 5 miliona dolara na minut. To su onako... I ove... Prve nedelje ja ubodim 80 sati rada. Vidim ja tamo da se nakupilo tih 80 sati kod... Drugi nedelje, 100 sati. Ponedeljak, treća nedelja,
Ja se ulogao, zvonim telefon i prošlo 10 sekundi. Zove mi Sale Bugarin. Kaže, što si se ulogao? Ja rekao da radim. Kaže, neću te vidim sad dve nedelje, uopšte online. Ja rekao, čekaj, stani, šta je bilo? Šta sam zasrovao? Kaže, brate, ovo si 80 sati prve nedelje, 100 sati druge nedelje, šta sad ubodeš 80 sati, pa mi se razboleš i onda mi ne radiš 3 meseca. Ko zajebi, bre, dve nedelje, neću te vidim online, kao, čitaj knjige, šetaj se, idi, pecaj, razumeš, nemoj sedaš za kompjuter. I tu, ono, znaš, neko mi drknu, ono, s brljom čarapom po glavi, razumeš, kao, čekaj, stani, možda ono kako sam ja radio ceo život do sada, nije dobro. Ove, i tu ja krenem da kupim neke te sad već menadžerske sposobnosti koje su mi mnogo trebale za kasnije. Jer do tog trenutka ja sam nastupio neki menadžer, jer sam mnogo davno počeo da radim i onda sam mnogo brzo avanzovao da nešto vodim neke ljude. Ali je meni bilo totalno da ja da mi svi rade 100 sati nedeljno. Kad bi svi teli rade 100 sati nedeljno, bio najsrećniji na svetu u tom trenutku. Taj dobac da možeš da vidiš par meseci unapred i šta će to da ti donese na kraju dana što je taj neko radio 100 sati nedeljno, nije sazrevo u moje glavi tako brzo dok me Sale nije drknuo to, što kažem, čarapom po glavi. I tu se ja nađem u situaciji da imam to ja puno slobodnog vremena. Ja nisam naučio da radim 20 sati nedeljno ili 4 sati nedeljno. Ja sam naučio, mislim, ja volim to da radim. Meni to, ja to radim, to mi život. Ja sam naučio kao otvorim oči i sedem što radim i, brate, dok ne legnem da spavam, ja radim. A realno u proseku spavam neki 4,5 sata dnevno. Kad se pogledam na nedeljnoj bazi, do skoro, sad više ne, sad spavam 6-7, možda i 8 sati dnevno prosjeku. Ali to neko vreme dok nisam napunio to neki 4-6-7, bukvalno prosek mi je bio ispod 5 sati dnevno. I ostalo vreme nešto radiš. I sad je trebalo to iskoristiti to neko vreme i ja se setim ovih hobija koje sam ja zaboravio. Zaboravio zato što pre Kipra sam radio 3 posla paralelno, jurio, pokušavao da zaradim neke pare, isprobavao šta znam, gde znam, ko znam. Na Kipru opet tamo sam pravio tu firmu ono od nule, realno. I što sam radio 200 sati dnevno. I sad odjedno kao slobodno vreme hobi. I vratim se na tu moju neku robotiku, to pravljenje nekih robota i neka ta priča, ne bi interesovalo me da napravim dobrog robota za edukaciju. Ali baš ono da klincima bude pesma da uče kako se programira, principe programiranja, one neke kroz igru. I shvatim da sam se vratio u zemlju koja se promenila. Šta je fora? Mi smo 90-ih svi imali zajedničkog neprijatelja. I svi smo bili u nekoj lošoj poziciji. Neko manje, neko više, ali realno. I postojali su neki ljudi koji su se snalazili. I ti ljudi koji su se snalazili, švercovali čorbu, krali, otimali, niko njih nije nešto gledao lepo. I oni su bili neki outcasti, niko nije želeo da postane to. To je bilo sramota. Sada su ti ljudi vodili zemlju, u stvari. Ti ljudi su postali idoli, oni su bili svuda je. Znači, ono što je bilo sramota je sad kao do jaja. Ljudi su krenuli da škrtare sa osnovnim informacijama. Znači, ja se nalazim u poziciji
Da ono, znači ja nisam tu bio nekoliko godina, radnje gde sam ja kupao, ne znam, Iskra kod Majestika, gde si mogu kupiš opornike, delove, ono, više ne postoji. Radio klub se preselio, ja ne znam, te otišao tamo, radio kluba nema, razumeš? Gde kupim otpornik? Gde kupim čip? Gde kupim tranđu? Nema ništa. Postojiš pitanje na Elite Security-u, javite se, brate, 10 likova s varijantom tipa, je vidi, ja prodajem, javi mi šta ti treba, ja ću ti donesem. Brate, ne trte mi doneseš, daj mi radnju, ono, gde da odem da kupim. Ne, to ti je komplikovano. I te, znači, suočavam se sa tim pričama. I okej, okay, mislim, naletiš tu na jednog, dva čoveka, otkrio ti dve, tri radnje, posle iskopaš ti, kreneš da radiš i ja tu uzmem namjerno napravim blog, brate, i tapa, stavim listu svih radnji koje sam našao u Srbiji, koje prodaju offline, svi radnji u Srbiji koje prodaju online, svi sajtovi na svetu koji šta prodaju, koji šalju za Srbiju, oprobano. I ono, s varijantom tipa, ako znate da neki sajt oprobano šalje za Srbiju, dajte mi da ga dodam na spisak. Kreću maturi, stižu pretnje. Kreću, stižu pretnje na Elite Security u privatnim porukama, na mail, na SMS. Ti ćeš nama da uzmeš hleb iz usta. Ej, bre, što sam stavio listu prodavnica? Znači, nije više varijanta tipa, ja imam neko znanje, pa ću to znanje da, znaš, ja ću da ti zamenim, nešto ću da popravim. Ne, brate, moja vrednost se zasniva na tome što ja znam gde ima se kupi. I tu meni ono, zašto sam se vratio, gde sam se vratio, potpuno ono, znači, potonule su mi sve lađe kad sam to shvatio. Ali dobro, krenuo sam to sad, nailazim na drugi problem, još veći. A, ljudi ne žele ti prodaju svoje usluge. Znači, odeš u alatnicu, daš im tehničke crteže, kažem, treba mi ovo da se napravi. Koliko para kad će bude gotovo? Da ti je... Vidjet ćemo. Čekaj, brate, ne mogu radim, no vidjet ćemo. A dobro, 3-4 hiljada dinara. I bit će preko sutra. Ja dođem preko sutra. Dobar dan. A, pa ne, nismo još stigli. Dobro, kad će bude? Nije mi, ono, ne govori mi ništa, ali kad će da bude? Biće u ponedeljak. Dođe u ponedeljak. Ja, pa ti došao. Pa ste rekli u ponedeljak. Pa ne, ali, evo, zvaćemo te mi kad bude. Mesec dana kasnije me zove neka žena i kaže, uradili smo, ja dođem, šta sam dužan, 7.000. Evo, sve u redu, ništa, ja ne spominjem ono što su pričali pre toga. Uzimam da je on i ono što sam nacrtao. Ja rekao, ja se izvinjam, majstor misli da je ovako bolje. Ja, super. Izvinim, brate, ali majstor ne zna zašto ovo meni treba. Jednom tako, drugi put tako, 57. put tako i ja shvatim da ja moram kući imam strug glodalicu. I sad ja ne znam na naš Ian Gajbu ovej, u kojoj živim sa ženom i rentiram još radionicu od 80 kvadrata u kojoj sad imam to sve. Da bi ja bi mogo nešto da radim. Ulazim u priču to sa 3D štampačima, upoznajem tog profesora iz Bath univerziteta u Engleskoj i krećemo tu repra priču. Oni se oduševljavaju nekim mojim idejama. I sad, mislim, znači, Srbija je. Treba mi ABS žica da bi mogu to ono guraš u štampač kao štampaš ili PLA žica. Mm. I sad, okej, okay, skupo to košta 100 evrića, tada nije toko danas, je bi ga ono 10 stotkica. Naručim ja iz Engleske, oni to zapakuju, pošalju mi ovde na carini, a šta će ti ovo? Brate, plastična žica, ono, da se besim, šta te boli dupe, šta će mi? Ne, treba nam dozvola za uvoz.
Od koga da tražim dozvolu za uvoz plastične žice? A čekaj, ti to kao fizičko lice. Ne može. Kako bre ne može? Ne može. Ne može da uvezeš. I vrati nazad. I sad, okej, okay, ajde, uvozim ko firma. Uvezem ja ko firma. Dozvola da, potvrda da neće se koristiti u prehrambenoj industriji, da neće ovo, da neće ono... Brate, 2 kile plastične žice, razumeš, ono, I shvatim ja da taj ABS i taj PLA, ja to ne mogu koristiti, to ne mogu, ono, mega je komplikovano i mega je skupo da ja to dovučim ovde. Ali polipropilena u Srbiji ko hoćeš. Politrim tamo na medaku, polietilen, polipropilen, žica, pesma, 3 mm, idealna, lepa, okrugla, savršena. I ja odem kupim toga, 10 evra kotor od 3-4 kilo. Mislim, beđa. Posebno u poređenju što ono, 100 evra kilo. Za te cene tada. I gurnem ja, vrati, ono, neće se štampa, zajebava, pravi probleme. Sad tehnologije te kupovaju. Još se učimo, još provaljujemo. I ja kakav sam ludak, zalegnem ja mjesec dana i natrem ja to da radim. I naravno objavim svima i zlopredam se kako to sve, šta, kako, gde, koje temperature, koje brzine. Ovi odlepe totalno i uvuku me da budem deo core tima repra projekta. Znači, bukvalno u čega su nastali sve 3D štampači danas. Ove, ja sam u tome od bukvalno ono, početaka. Ove, i super, krene tu neka ta priča, to se do jaja, ja krenem tu nešto da pravim i provalim ja u Srbiji. Postoji fakultet u Kragujevcu mašinski koji ima rapid prototyping sekciju, kako se to zove, smer. Odem ja tamo, kupe oni taj jedan štampač od mene. Pričam s profesorom koji vodi to. Svaki deo ovde za koji se uletiš, može se napraviti doktorska disertacija na tome. Bukvalno, za šta god se uletiš na ovom štampaču, može 5 studenta radi, brate, godinu dana disertaciju na tome. Ja vas spojim sa faksom u Bathu, vi napravite kooperaciju i krene malo na naučni način da se radi sve ovo što mi radimo. Jer ja znam, ovo kako sam ja došao do toga da štampam taj PP i PE, to je seljački način, to nije naučni način. Znači, ja znam da to sad radi na 212, ali zašto radi na 212, a ne radi na 210, nemam pojma. Nego sam seljačkom metodom došao do toga da ovako radi. E, a vi na faksu radite naučni metod. I on čovjek gleda, znači, kao kineski da pričam. Kaže, jesi ti vidio moje studente? Ja reku, jesam, vrati, normalni ljudi. Vrati, svršeni student mašinskog fakulteta ne razume kako radi ekstruder. Ne razume princip na kom radi ekstruder, a i sad ne zna deluje. Ne razume princip, vrati. Ja gledam i ne vrem. Ja ono ko ja seljak, vrati. Završi srednju školu. U tom trenutku. I ko ne mogu. I batalim ja to više. Ovo, da pokušavam da napravim to nešto, spojku između našeg univerziteta i toga i da dignem to na neki malo viši nivo. Ali se ja zainteresujem da bi mogo ja to da radim. I sad paralelno, znači sa svim tim, ja sad napredujem u MySQL-u. Ja sam sad došao u situaciju da svi naši najveći klijenti imaju mene kao osobu za kontakt. Tako da Ericsson bilo šta da ima, prvo zove mene, pa onda kad ima nešto, ja idem tamo, sedim sa njihovim inženjerima, radim. Alcatel kad ima problem, ista priča, ja odem tamo. Nokia Siemens Network kad ima problem, ja idem tamo. Znači sve ide preko mene. Ove, i ja sad nalazim u situaciji da ja
ono, klinac sa srednjom školom, sedim u prostoriji sa, ne znam, 30 doktora nauka i solim im pamet. I nekada ne bude malo sramotno. Znaš. Onda, u mom timu, brate, pola ljudi ima neki PhD. A ja, brate, imam srednju školu. I tu ja kao upišem neki faks i završim neki faks i dobijem neki master od sramote. Bukvalno. Od blama, brate. Ovej, ali prestanem da pokušavam da spojim to, shvatim da ne ide. I shvatim da imam problem da mnogo nemam ljude. Da mi je to malo i da to ne valja. Jel treba da vodim taj neki tim od 400 ljudi u Ericssonu, treba da vodim taj neki tim od 25 ljudi u Alcatelu i treba da, i to nije varijanta da je to tim koji non stop radi sa mnom. Ja dolazim na boom timu koji ima problem i ja sad treba da ih dovedem do rešenja za dve nedelje i tu nema sad vremena da oni nauče da sam ja introvertan, da ja ne umem, da ja neću, da ja mislim u glavi, ali ne umem da pokažem i tako dalje. I shvatim da ja moram da naučim da komuniciram s ljudima. Što je mega problem. I shvatim da ne znam ko u tome možda mi pomoći. Ali bukvalno. Jel ono, ceo život komuniciram preko tastature. Tekstualni put. Što ljudi ne kapiraju koliko je lakše nego govorna komunikacija. Jer nije poenta da ti sad onoga tamo ne vidiš. Nego ti pre nego što stisneš enter možeš 6 puta pročitaš tu rečenicu i da proveriš šta si napisao. Možeš da odeš na net i da pogledaš reference, da budeš siguran da je to što si napisao kako treba. Možeš da na pola maila ustaneš, odeš, popiješ kafu i razmisliš da li je to tako. Što kad ti neko na telefonu ne možeš, ili kad si ispred 40 ljudi ne možeš. Nema pauze, mora da ide. I ja shvatim da je najbolja varijanta da se bacim u vatru. I u tom trenutku neki moji poznanici koji su u ono vreme nastajanja interneta bili studenti, asistenti, mlađi asistenti, su sada postali neki stari asistenti, profesori, postale su neke bitne face i pitaju oni mene da li bi ja nešto studentima pričao iz nekog realnog života, neko realno programiranje, neki realni problem i nešto. I ja pristanem. I ne znam, održim jedno predavanje na ETF-u, raspad sistema, užas. Održim drugo, opet raspad sistema, užas. Održim peto, sedmo i tu već sad krenem ja da kapiram malo gde grešim, kako treba da promenim, šta treba da promenim. Ali u svakom slučaju u tom trenutku ja pustim info da gde god me neko zove da pričam, da ja pristajem. Iako do tada nisam. I tu me zove neko da pričam na Google Code Day. Nešto se kome zove. I to predavanje bude nešto hit. Ono, ljudi nešto budu oduševljeni. I posle toga krene čudo ljudi da me zove na čudo različitih tih nekih konferencija da idem i da pričam. I sad ja nikad u životu nisam kao nešto se prijavio na konferenciju, rekao ja kao nešto hoću pričam. Uvijek je bila varijanta da me neko zvao i da sam ja rekao ok, naravno hoću, nikakav problem. I onda sad kako je to išlo, ja sam to učio. I sad ja sam došao u neku tu sad situaciju da ja mogu da izađem pred 30 ljudi i da pričam i da to nije strašno.
kad pričam o stvarima koje znam. Kad treba pričam o stvarima koje ne znam, onda je to kao i svako priča o stvarima koje ne znam. Mislim, normalna stvar. Ali, ceo taj trip tu sad polako počinje da dolazi na svoje. Ono, ja krećem polako da izlazim to, ono, kao da se pojavljujem, da me ima. Rep rap napreduje s omanutom brzinom, krenuo ono, po celom svetu, taj 3D štampa postaje do jaja popularna. San kupuje MySQL. Raspod sistema. Ja dobijam info da je CEO tadašnje MySQL-a, Martin Vikos, svima u firmi podelio akcije MySQL-a pre prodaje. Osim meni. Pričamo o red veličine 65.000 evra u tom trenutku da sam ih odmah prodao. Toko mi je sledovalo. Da ih nisam prodao, da sam ih sačuvao, to bi sad bilo još mnogo više. Zašto ja jedini nisam dobio? Zato što su oni zvali našu ambasadu u Švedskoj i naš ambasador im je rekao da ja ne mogu da dobijem po srpskom zakonu akcije švedske firme. I onda su oni bili u fazonu da li postoji ikakva mogućnost i ambasador je bio u fazonu ne. Pritom ja u tom trenutku još uvijek imam validne papire kiparske. Mogu da imam šta hoćeš, gde hoćeš. Imam američki social security ID. Imam, znači, ali oni su kontaktirali onoga koji bi trebao da ima moj najveći interes, razumeš, kao cilj. I taj neko im je rekao, ne postoji nikakva mogućnost da Bogdan dobije te akcije. I onda su oni rekli, dobro je, šta sad? Ovo bi tog čak jednom da je naš njim izbog 65.000 evra, ali čisto ga pitam, ono, kao ga blam, brate. Jelim, San kupuje MySQL, San je kaubojska firma. Ali San je tad već bio u ozbiljnom problemu. Pa vidi, San je u tom trenutku imao više keša na računu nego koliko ih je Oracle platio. Znači, ja ne znam tačno kako te finansijske priče funkcionišu, ali Oracle je dao, lupam, 100 klikera za San i dobio je Sanovih 200 klikera na računu, koje je uzo, koji su sad njihovi. Znači, Oracle nije dobio ništa, njima je neko poklonio San i 100 klikera. Ne kontam. Dobro, ali to je sledeći korak. Prvi korak je da San kupuje MySQL. Da, San je kupio MySQL. San u tom trenutku nije u problemu. San je u tom trenutku dobar. San u tom trenutku ima samo jedan problem. Na čelu Sana je onaj lik sa konjskim repom totalno ono, znači hipik. Hipi priča, mi smo svi srećni, mi smo svi ludilo, mi smo svi do jaja, mi smo svi, znači, kupuju MySQL po takim uslovima da Monty bukvalno može da izađe iz firme, napravi drugu firmu koja se zove MariaDB i povuče sve developere u MariaDB i sad ne dobije ništa, dobije ime. Monty to nije uradio u tom trenutku, ali je takav ugovor su potpisali, znači bukvalno mislim da je San tom kupovinom MySQL-a unazadio open source 1000 godina. I mnoge open source firme posle toga nisu prodate zbog onoga kako je, šta se izdešavalo sa MySQL-om posle te kupovine. Ali sumano te stvari se dešavaju, znači 4 meseca bez plate, zato što ne mogu da se izorganizuju, da ne umeju pošalju pare u Evropu. Sve se to ispegla, sve to dođe na svoje, sve to super i shvatiš realno zašto
zašto San nije postao najveća firma na svetu, realno zašto nema nikakvu organizaciju. Ali isto tako vidiš da ljudi koji rade u Sanu, taj neki njihov top sales management, zna stvari iz ono, mislim, naš treće oko priča. Potpuno je, naš, no, kao Teša Tešanović priče sa njima. Ja sam slušao, znači, bukvalno za stolom su sedeli neki ti njihovi, ono, top. Još nas nisu kupili, tad je najavljena bila kupovina. Oni su tada pričali kako će dođe Barack Obama, crnac, da bude predsednik Amerike, kako će Kondoliza da bude najvažnija, razumeš, osoba u američkoj administraciji. Znaš, sad oni sad pričaju to me, ja Srbim, brate, ne znam američku politiku. Ali vidi, znaš, oko 5-6-7 godina kasnije se to dešava i ja kao, čekaj bre, nešto ovde, znaš, kao Teša Tešanović, znaš, kao taj rad, nije, čudna ekipa. Ono što se desilo Sanu je depresija. Pukla ekonomija u Americi i vojska je krenula, koja je bila glavni Sanov klijent, je krenula da zatvara projekte. San je dobio u jednu trenutku 1,4 milijarde dolara odštetu za raskinut ugovor. I sad ako ti odšteta za raskinut ugovor 1,4, znači realno si tu treba zaradiš verovatno 14 milijardi. Ili mi se lupetam, ne znam. Ovo, ali to su neke sumanute cifre. I to što se desilo Sanu je da su bukvalno, znači američka vlada je krenula da im zatvara projekte, nisu otvarali nove projekte i sad koliko god da su oni imali užasnu veliku količinu kinte, i opreme, i svega, oni su imali velike troškove, te sve zgrade koštaju, ti svi ljudi koštaju, to sve užasno puno košta, i onda to, kad se pravi ta neka vrednost firme, onda to oni nešto, kao imamo ovako para, ovako prinosi, imamo ovako troškove, pa na 5 godina je to, ono, vrediš ništa. Ali tu sam video, znači vidi, San je poznata firma, velika firma, ogromna firma. Znači, meni priča čovjek, ja sam u Bostonu na nekom treningu i objašnja nam čovjek da su oni provalili da im neki tim od 200 ljudi loše radi neki projekat. Jer taj projekat ne napreduje 2-3 godine. I oni plate eksternu firmu da radi taj projekat, a ne otpusta ovih 200 ljudi. Ovih 200 ljudi se ne pojavljuju, ne pričaju, ništa, primaju platu 2 godine. Znači, nikom ništa. Nisu smanjili trošak, samo su uzeli nove. Oni novi ne urade ništa, pošto isti menadžer, isto ono, pajser, razumeš? I posle 2 godine ovi shvate da se ništa ne menje i kao ono, ok, imamo da vratimo interno projekat, opet pošto ovako eksterno očigledno ne radi. I onda se neko onako, pa mi već imamo ljudi za interno, kao kojima ćemo da vratimo. I oni u tom trenutku shvate da oni 2 godine plaćaju 2 tima koji ne rade ništa. Koliko toga ima da ni ne znaju, pitanje, znači potpuno rasul. I oni kad su shvatili da to puca, oni su krenuli da se nutkaju. I oni su najviše želeli da se uvale IBM. Njima je bila ideja da se uvale IBM-u. To je bila želja Sanovog top menadžmenta. A IBM je bio u zonu, nas zanima Solaris i MySQL. Ostalo nas ništa ne interesuje. Hoćemo kupimo to. I onda, pošto oni nisu hteli to da seku, kupi ih Oracle, koji uzme MySQL ili baci sve ostalo. Znači, bukvalno, oni su sjebali Javu, odnosno iskoristili su Javu da se potuku sa Oracle, sa ovim Googleom,
Uzeli su Yahoo da se potuku sa Googleom, uništili su Solaris. Ono što je dobra stvar, sve korisne stvari Solarisa koje su bile samo u Solarisu su ubacili u Linux. Znači, open source-ovali su i stavili su Linux. To je lepo. Ali su Solaris, koji je bio bre dobar operativni sistem, kanterali. I onaj njihov hardware koji je bio dobar i nestao. Što je bukvalno nestalo. Bilo nešto malo storage, ali to je glavno što preprodava na Toshiba. To je slabo bilo Oracle, odnosno Sunu. I taj hardware je smrdeo neko vreme, niko nije znao što se s njim dešava. Do pre koje godine. Kada su se pojavili sa nekim čudima. Oracle je napravio potpuno reorganizaciju svega. Znači, nas je Sun kupio, mi smo ostali business unit u okviru Suna. Kod nas se ništa nije promenilo. Isti menadžeri, isti ljudi, ista struktura, znači bukvalno smo samo udenuti kao business unit u Sun. I to je to, imali smo pristup svemu, ali niko nije imao pristup nama i niko nam nije mogao ništa. Ono, bukvalno smo bili... E, Oracle kad je došao, to je sve razbucano. Znači, accounting od MySQL-a je otišao sa accountingom od Oracle-a, billing je otišao sa billingom, support je otišao sa supportom, consulting je otišao sa consultingom, znači to je sve development sa developmentom, znači sve je razbucano, podeljeno po Oracle-u. I desila se jedna do jedna stvar za MySQL. Ljudi iz Oracle-a su shvatili da mi nemamo Q&A uopšte. Monty je čovjek koji ne veruje u Q&A. On je ono fazonom, mi pravimo Java proizvod, neka ga testiraju, pa neka nam javi, ako nešto ne valja. I onda smo mi izbacivali neke verzije koje su mnogo loše, imali mnogo zajebane bugove i mnogo ljude mnogo koštalo to što smo... I uvijek je bila praksa, sačekaj malo kad ćemo da vidimo. Znaš. I problem je što da realno to nisu testirali. Znaš, i to je nas koštalo i reputacije i para i vremena i ljude koštalo i svašta nešto. Oracle je došao, rekao, ljudi, bre, baza podataka, ono, Q&A. I zaposlio je neke mega zajebane ljude da rade Q&A. Znači, ono, top of the line, ljudi koji su u prvih mesec dana prijavili nešto tipa 1000 bugova i rekli ono kad rešite ovo, javite nam se, kao mi nemamo šta da, znaš. To je jedna stvar koju su radili, druga stvar koju su radili i koja je užasno dobra za MySQL je uveli su neka pravila koje su jako važno ako voliš svoje usere. Naprimer, Apple mrzi svoje usere. Znači, Apple mrzi developere. Ljudi koji programiraju za Apple uređaje znaju da ih Apple mrzi. Zato što uzme i promeni ti imena API kolova bez ikakvog razloga. I slične budalaštine. E, Oracle ima filozofiju da ako nešto radi na neki način, ti to ne možeš da promeniš. Znači, ako to radi ovako, i to je okej, nije bug, nego radi prosto na taj način, ti ne možeš da odlučiš sutra da to više neće da radi tako, nego ti sad radi ovako zašto ti došlo. Postoji procedura kad je nešto baš važno da se promeni, na koji način se to radi. I uvođenje tih vrlo strogih procedura kako se stvari menjaju je ono što je napravilo od MySQL-a, od igračke, ozbiljan enterprise proizvod, koji sada pravi sumanute neke cifre ove godišnje. Tako da, tu je Oracle, ono što su sve bili na fazonu, Oracle će uništiti MySQL. Da nije bilo Oracle, MySQL bi se ugasio. Samo uništio. Da, MySQL bi se ugasio
san, da je opstao san, znači u sanu na taj način možda još 5-6 godina i pojeli bi ga ovi ostali, pojo bi ga Mongo, Pozgre i ostali bi ga progutali, jer koliko god da je MySQL bio, MySQL je razlog zašto mi imamo web ovako dobar danas. MySQL i PHP. MySQL i PHP. Jer bez MySQL-a ti nisi imao ništa što je moglo brzinom potrebnom za web da hendlaš te transakcije i tu količinu podataka i da čuvaš te podatke i da obrađuješ te podatke. Jeste, nije bio ACID, daleko je bio od stabilan, kakad ono durability, kakve transakcije, nismo imali ni subselekte godinama, ali cela fora što si ti imao način da 90. 96. imaš web aplikaciju, a ne statičnu web stranicu koja ne radi ništa. I tu je MySQL-ova ono, uloga ne prejebiva. Ono, ne može niko da se poredi. MySQL je bio nešto dva reda veličine brži od Postgre-a. Ne ono kao 20%, nego 2000%. To je ogromna razlika. I ne samo sad što je to brže, nego što ti to možeš da radiš na manjoj mašini. Možeš da radiš na manjoj mašini, možeš da radiš i čitanje, i pisanje, i izmene. Jel, mi pričamo o serverima koji su imali ono 16 megabajta memorije. Ja se sećam prva mašina koju sam ja rentao, na kojoj se vrtao burek 20,5 godina, je bila 1.3 Celeron sa 256 mega RAM. I kao, to je to. I firma se zvala, da li prvo bio Server Shack, pa EveryoneNet ili tako nešto, jedno pa drugo. Uglavnom, prošlo sam pred headquartersa jedno 10 godina kasnije. Kao, vrate, to je vrtelo sve. I sećam se ja onih prostih prvih aplikacija koje smo mi pisali gde si ti imao, ne znam, nemaš bazu podataka, nego imaš txt fajlove. Super, osim ako treba nešto da izmeniš u njima. Ako treba da sačuvaš, to radi. I čitljivo je, možeš posle, okej, sve. Ne do ti Bog da treba nešto da izmeniš. Pa prvi dinamički, prvi dinamični elementi na webu su bili brojači, oni counteri page view-ova. Da. I oni su skoro svi imali ono tekstualni fajl u kome su pisali i sad prvi su bili u CEU. Ne, prvi su bili u Perlu. U Perlu su bili prvi, pa su posle bili u CEU i onda posle došlo ono sve PHP, AES, Microsoftov, koji je u startu imao podršku za MDS. Microsoft AES je u startu imao podršku za MDS i MDF fajlove, tako da si ti sa njim mogao da pišeš u fajl koji je baza i da ga koristiš kao bazu. I to je bilo prilično dobro. Problem bi što je bilo sporo. Problem je što ti trebala mašina sa gigarama, a to je, gigarama je košalo, ne znam, ono, 20.000 evra, 20.000 dolara. RAM je košao puno, ja se sjećam, moja prva Linux mašina koja je imala 16 MB RAM, neka 486-ica, 1 MB RAM je košao 100 maraka. A moja keva je imala platu 7 maraka. Tako da, to je onako, cene su bile ozbiljne, resursi su bili vrlo škrti i onda su stvari poput MySQL-a tada mnogo značile. Jel, Postgre je stariji od MySQL-a, Postgre postoji duže od MySQL-a. Mm-hmm. Problem sa Postgre-om je što prvo u startu nije imao SQL, on je bio samo Postgre, imao neki PQL, tako nešto se zvao, retardiran jezik potpuno. I onda oni kad su napravili SQL interface za Postgre, dobili Postgre SQL, to je bre ždralu resurse. To je imalo sve mogućnosti kao neki DB2 ili neki Sybase. Ali ti je trebala mašina od, ne znam, 10 miliona evra da ga teraš. Mislim, a ti si MySQL mogu teraš na 486-ice. Ja sam prvi MySQL teru na to, 486-ice sa 16 mega rama.
I tu je MySQL napravio ludilo, napravio pometnju. I realno i dan danas živi zbog toga. Ove, jel ti realno danas kad uzmeš i kad pogledaš, najveće prednosti MySQL-a su ono installment base, što ga milion ljudi zna, što postoji hiljade i hiljade i hiljade alata free, polu free, jeftinih, koji su beskonačno dobri, jel se razvijaju ono 30 godina, velika konkurencija, i to su osnovne prednosti MySQL-a. Ti kad gledaš MySQL versus bilo šta drugo, ako gledaš tehnički, jel su tu negde, ili MySQL nije uopšte ni igrač. E sad, dešava se ovo što sam rekao, pre par godina su se pojavili ovi hardveraši. Pojavilo se nešto što se zove Rapid. Rapid je storage engine za MySQL, koji radi sa ono terabajtima podataka, petabajtima, šta hoćeš. Radi ludilo stvari, agregatne upite, one olepe, znači ubija. I to je omogućeno zato što je Oracle-ov hardverski tim, koji nekad pravio Solaris procesore i Sun servere, napravio database computer. I ti sada bukvalno imaš dedicated hardware koji je napravljen samo da tera bazu. Ako ti treba top performance. I ti sad imaš storage engine koji se vrti na nekom hardverskom nodu, koji može da, ne znam, odradi agregatni upit, da ti izvadi, ne znam, proseke, trendove, čuda muda iz petabajta podataka za sekundu. Što bi ino DB-u trebalo, na primjer, ono, dve nedelje. Ako i toliko. Ove, Larry Ellison je promenio ime Rapida u Heatwave, pošto je glavni kompetitor Snowflake. Snowflake je baza koja radi isto to, ne znam na koji način, ne znam kako oni to rešavaju, ali oni su Snowflake, onda je ovaj Larry rekao, mi ću se samo Heatwave ima, sve ih potapimo. Ove, tako da je Rapid dobio ime to finalno Heatwave. Nije open source, nije on-prem, ne možeš sam da ga hostuješ, moraš da ga koristiš na Oracle Cloudu. Sad su napravili neki deal sa AWS-om, tako da možeš da ga koristiš i na AWS-u. Neki interlink između AWS-ovih data centara i Oracle-ovih data centara, ili su im odneli neke, nemam ideju kako funkcioniše, ali ima ga sad i na AWS-u. Ove, i direktna konkurencija ovo su ovom Redshiftu, od koga je, ne znam, nešto tipa 90% jeftiniji i 4-5 puta brži, ono, tako da je ozbiljna priča. Ali tu je sad izronio taj Sunov hardverski deo, koji se ispostavio, znači da nije umro, nego vratio se u život, nešto radi. Ove, sa Javom su isto bile neke tu interesantne igre. Java je delovalo je kao da Oracle hoće da je odbaci skroz, pa neće, pa su otišli ljudi, pa su zaposlili neke. Svašta se to nešto, evo Java sad i dalje nešto postoji, ali ove licenci su prilično anti onoga što su bile nekada ranije Javine licence, tako da onaj OpenJDK je u stvari ono što danas ljudi koriste. I ove, i on je ono dosta dobar, i mislim da Oracle direktno komunicira sa tim ljudima koji rade OpenJDK, da ih i finansira i sve ostalo, tako da meni deluje da oni žele u stvari da to prebace kao OpenOffice, što su prebacili, da prebace i ovo, ali ne znam, mislim, nemam ideju šta su. A čekaj, OpenOffice je u stvari star office. Da, pa da, Sanje Star Office je bio prvi naziv firme koja je bila Star Office. Onda je Sun kupio Star Office. Jel, mislim, ili ih je uzeo pod svoje, ono, ne znam tačno koja je priča bila. Jel, realno,
oni nisu imali od čega žive, mislim, bili su bedža. Znaš, od donacija se mnogo teško živi, to je, ovaj, to je nešto što ljudi ne kapiraju. Možda se živi okej posle 20 godina. Pa malo nema, je problem tih 20. Može da se živi dobro ako ti imaš neki svoj izvor prihoda, pa ti to, znaš, ili imaš bogate mamu i tatu, ili imaš ženu koja je ono advokat i ono pravi pare, a ti živiš od donacija. Ali realno ne. Znaš, i to se vidi sada, na primjer, evo sad dolazi na naplatu u 3D priči. Zato što si ti imao hiljade i hiljade ljudi koji su pravili hiljade i hiljade modela, bedža i kačili ih svuda i sve to bilo super. Dok su imali slobodno vreme, dok je njima trebalo, dok ovo, dok ono, ali onda, znaš, dođu deca, dođe posao, dođe, znaš, i samo su smanjili. Ali sad su krenuli da se pojavljaju ljudi koji prave za pare ili za subscription neki. Pa se subscribeš na njega na ono 2-3 dolara mesečno i onda on ima neku ideju da nešto pravi. A ono dok je bilo kupi mi kafu, samo je proizvodnja otišla nigde. Tako i Star Office. Od donacija i onda su oni, ne znam kako je, da li ih je San kupio, da li su samo se spojili, da li šta je bilo, i on je već bio off and office kad je Oracle kupio San. I onda kad je Oracle kupio San, on je nije znao šta će, brate. Oni su poklonili open office Apache fundaciji. Pre nego što su poklonili, brdo ljudi iz tog tima je dalo otkaz i napravilo fork LibreOffice. I sad dalje što se tu dešavalo, ja nešto nisam ispratio, iskreno, više politika nego, znaš, isto kao oni kad su kupili isto San, tih dana je Monti pokupio se, otišao, odveo ljude koji su verni njemu, napravio Mariju i umesto da potrši pare koje je dobio prodajom MySQL-a u to da napravi dobar proizvod, dobru priču, dobro šta god, on je sve pare koje je zaradio od prodaje MySQL-a spucu food. Ono, fear, uncertainty. Znaš, taj mentalni sklop, to su mnogo inteligentni ljudi koji ne mogu da prihvate da nešto nije po njihovom. I on je spucao desetine miliona dolara u širenje laži o MySQL-u i Oracle-u. Slušao sam i čitao neke intervjue sa Linusom i bukvalno sam u fazonu, matori, kako je ovo opstalo 30 godina, meni nije jasno, ali ovaj čovjek je lud. Pa da li... I on drži samo jedan taj, znaš, on drži kernel. Sam toliko. Pa da, ali opet, ti imaš Oracle Unified Kernel koji je Unbreakable Kernel koji je u koji ide ono što Oracle inženjeri odluče i Linus ti ništa ne pita šta će tu da ide. Ti imaš IBM-ov kernel za koji se Linus ništa ne pita. I taj Linux i dalje živi. I mnogo više ljudi koristi Oracle-ov i IBM-ov kernel nego što koristi Linus-ov vanilla kernel. Tako da je pitanje koliko je Linus danas važan za opstanak Linuxa. Vidi, ta njegova ludost, koja je po meni pozitivna, ja se u 99,9% stvari koje čovjek kaže nalazim potpuno. To što ja nemam autoritet da mogu nekoga da odjebem na način na koji on može nekoga da odjebe, pa ja to ne uradim, je zato što ja nisam toliko inteligentan i toliko pametan i toliko uspešan kao Linus. Ali bi vrlo rado i na isti način napisao ljudima, razumeš. Tako da, mislim, kad ti dođe senior i napravi promenu na produkciji, pusti tu promenu live, ti, znaš,
A ne možeš motka. Da ga ubiješ. A ne De je ona motka. Znači, nemam ja što njemu da kažem. Sve što njemu mogu da kažem, sve već zna. Znači, samo duš motku i preko leđa. Nema, razumeš? E sad, on se nalazi u takvim situacijama. Njemu ljudi pušuju promene koje su tog nivoa. I ona to odgovara onako kako on ume. Sad, išao je na sad ove treninge za besi, to kontrolu. Povuku se bio na pol godine, godinu malo da radi na sebi. Dovodite ljudi u neke situacije koje su jako teške. Znaš, mislim, vidi, ja sam sad zbog tog nekog svog slobodnog vremena krenuo da radim i neke druge stvari. I paralelno sa svim ovim, došla su deca, ja sam se povukao, više nisam taj kontakt za sve te velike klaster. Sada radim nešto potpuno deseto u Raklu, mnogo, mnogo manje važno i mnogo manje bitno i mnogo manje stresno i mnogo zdravije za moju čuku i moju kilažu i moju štitnu žlezdu i tako dalje. I mnogo zdravije za moju porodicu i to sam ja iskoristio kad mi se rodilo drugo dete, da se povuče malo iz stresa. Jel, mislim, te scene, ono, u 3 ujutru zvoni telefon, vidi cela Francuska nema mobilnu telefoniju, pomaže. I onda ja pomažem, imam njih 5 na slušalici, ovo jedan broj koliko su miliona izgubili, ovo jedan pita kad će bude gotovo, a ja sam ono u fazonu, ako učutite, možda i bude, a ako nastavite, kenjate, neće bude nikad. Znaš, ili ne znam, 2 nedelje pred olimpijadu u Londonu, u Britaniji ne rade SMS-ove. Šta misliš, koga su zvali? A razumeš? I sad meni čovjek histeriše, kao, vidi, kao, naš, ne rade SMS-ovi u celoj Engleskoj. Pa dobro, ti ne rade. Znaš, mislim, neće proraditi zašto ti dereš na mene. Drugo, znači, 5 sati ste debagirali, zašto ne radi, što ste me zvali posle 5 sati, što me niste zvali odmah. Ali, sad, ono što naučiš sa Telekomom su stravične procedure. Svaka promena se testira 2 godine pre nego se pusti produkciju. Znači, ti si sad našao si bug i napravi si patch za taj bug. I ti sada patchuješ MySQL ili NDB cluster, ili MySQL shell, ili šta god, nebitno. Ceo sistem se frizuje, resetuje se, instalira se novo i testira se naredne 2 godine. Ne može da uđe na produkciju ako nije testirano 2 godine. Ono što ide na produkciju je sistem koji je pre toga testiran 2 godine i radi. I sad to uporediš sa ovo je čačno na serveru i pustio live-an i proverio. Mnogo je druga priča, skroz. Mnogo je, znači, kako oni organizuju stvari, u koliko nivoa sve mora bude duplo, koliko failovera, koliko su sve... I opet im se desi da posle 4 sata ne uspevaju da detektuju zašto ne rade SMS-ovi i zovu mene. I onda, gubimo pare. Znaš ti koliko nas ovo košta. Znaš. Ili Verizon, koji je ono u fazonu. To mi je bilo kad sam baš počinjen. Verizon kreće prodaju nečega. Ringtonova. Ne sjećam se više šta je bilo. Još nisu bili ovi fancy smart telefoni. Prodavali su, ne znam, aplikacijice neke za te neke polo smart telefone, neke one Samsunge i ono ringtonove i te budalaštine neke. Ali sad ta budalaština košta, vrate, dolar. I oni prodaju 100.000 komada dnevno, to je 100.000 dolara dnevno zarada. I to degenerici spuste sve te binarije u bazu. Koja nije namenjena za to. Znači, njima je sad neko rekao, šta je fora, support, da ti dobiješ enterprise binary, enterprise support i sve enterprise full, ultra, turbo, mega za MySQL je 5.000 dolara godišnje po serveru. A najniži
za My School Cluster je $40,000. I sad ovih prodaju, oni bi mnogo radi prodali My School Cluster 1 za $40,000 nego neku replikaciju sa dva My School servera za $10,000. Jer njima je isto posla, oni isto idu tamo, isto lažu, isto ono muljaju, isto se šetaju sa ono zlatnim satovima i skupim kravatama, ono u isfoliranim kolima, i isto, brate, ni to onaj što kupuje zna o čemu priča, ni to što prodaje zna o čemu priča, razumiješ. I onda oni prodaju ono gde su veći procenti, veće pare. I oni su tamo njima prodali, brate, to My School Cluster do jaja za to. To sve automatski se skalira, to ludilo to. Nije napravljena baza za to, brate, raspad sistema. Svaki vikend frka. I to je ono, imaš nekog gamera koji te zove iz ono New Delhi-a, razumeš, i priča nekom ono, Hinglišu i plače, jel ne znam, dobit će otkaz zato što ono, ne radi već ono, shop dva sata i nisu prodali nijedan rington i ludilo ovo i ludilo. Znaš, tako da to je kako smo ste došli do sad te priče. Kako se dešava? Mislim, pričaš generalno kakva je bila tranzicija MySQL-a kroz Sun i ovo, a šta je bilo sa klasterom? Pa klaster, šta je fora cela? Znači, klaster svo vreme drži te iste klijente. Ono što se desilo, izgubili smo Nokia. Izgubili smo Nokia zato što bez obrazluka. Izgubili smo Nokia pred kraj priče sa Sunom, pre nego što je Oracle došao. Izgubili smo Nokia zato što mi prodamo kompjuter koji server koji košta pola miliona evra. I oni na tom kompjuteru imaju bug. I ja ne mogu da ga reprodukujem zato što ja nemam taj kompjuter od pola miliona evra na kome se taj bug javlja. I onda meni kaže lik iz Nokia, jevi ga brate, uvalili ste na mašinu od pola miliona dolara na kojoj to ne radi i sad nemate takvu mašinu, reprodukujete. Šta sad, ja treba te pustim da ti dođeš ovde kod nas da testiraš. Znaš, kao neozbiljni ste. A ja kažem našima, ljudi, treba mi mašina da... Jel ne mogu izdebagiran problem ako ga nemam. A problem se dešava ono na mašini sa 256 procesora koji svaki ima po 200 jezgara, razumeš? Znači, ono, ima, ne znam, 4 terabajta rama, razumeš? I, mislim, retardiran je problem, neki je run condition gde on alocira memoriju, a ne stigne da inicializuje sve procesore i, razumeš? I sad ja to ne, znači ja na nekoj mojoj mašini koja ima, ne znam, ono, kao 4 procesora sa 8 jezgara ne mogu reprodukujem. Na mašini s 256 gigarama ne mogu reprodukujem. Ja se sve izdešava suviše brzo i ne desi se problem. Znači, treba mi takva mašina. I sad, znaš, desi se jednom, desi se drugi put, desi se 77. put i oni su, ljubite se i vaše planičina, razumeš. I oni ulože u svoj neki sistem koji liči na MySQL Cluster, kupe firmu i krenu da razvijaju svoj sistem i vremenom kompletno pređu na taj svoj sistem, tako da oni su nas otkačili. Ovi ostali su ostali, znači Ericsson i Alcatel kao realno najveći ovi mobilni operateri, proizvođači hardvera za mobilne operatere. I onda su se umeđu vremenu pojavili još neki ozbiljni klijenti, tipa, ne znam, Juniper, tipa neke banke i tako. NASA ga koristi mnogo za simulacije i te neke stvari. Sa NASA smo isto imali interesantne priče za ono otpadanje kose, sedenje preko noći i slično, ali su baš za javne priče. Ali realno MySQL Cluster postaje sve ozbiljnija i ozbiljnija priča i dan danas je on barbar sa MySQL serverom i ovim sada MySQL Clusterom, InnoDB Clusterom, ne MySQL NDB Clusterom,
Bar po zaradi, ali je mnogo manji trošak. Mnogo manje broj ljudi. Mnogo manje klijenata koji plaćaju veći tiket. Veći kod naš, jel ko što rekoh i dalje, 5000 evra je ti, znači, ako hoćeš da platiš MySQL-u, ti nemaš šta da platiš, znači, plaći se support. I ti ako platiš Enterprise server godinu dana, to je $5000. A ako uzmeš klaster, to je $4000. I to je to. Znači, minimalna cifra ovde je 4000. Znači, sad, to je nekih značajno, ono, skoro 10 puta više je zarada na app. Rada ima manje. E sad, problem je što je ozbiljniji rad, manje ljudi koji imaju da ga rade. Ne možeš da nađeš nekoga ko to zna, teško obučiti. Znaš, ja, na primjer, ja sam se povukao iz celog tog professional services dela u Oracle, ali opet imam dežurstva. Jer nema dovoljno broj ljudi da može da pokrije, jer za te firme ti ne možeš da očekuješ da će neko da bude dostupan ko to zna. I onda nas, ne znam koliko nas ima, 5-6 u firmi, koji smo ono high level za to, mi imamo od srede do srede dežurstva i sad ja ne znam, sad baš do prošle srede sam bio dežuran. I sad to je bukvalno ono 7 dana si 24/7 mora budeš dostupan, na sat vremena moraš da budeš do online kompjutera. I ti sad, znači, mo spavaš, jedeš, ideš, gde hoćeš, nije frka, ali bitno je samo da ako te pozovu u sat vremena, pošto je to SLA, da u sat vremena možeš da se uloguješ i da vidiš šta je problem. Sad, koliko ti treba vremena ga rešiš, to zavisi kada je problem. Ali, tako da je MySQL cluster jak tu gde jeste, ne verujem da će, ako se čak sve ovo od MySQL-a raspadne, razdeli, pokloni, šta god, mada ne vidim zašto bi, klaster će ostati. Ozbiljan je proizvod. I nema mnogo, prvo ne postoji ni jedan proizvod open source koji možemo parira, bukvalno. Drugo, nema mnogo ni closed source proizvoda koje mogu da pariraju. Tako da... E sad, u tom periodu, od kako si ti ušao u zdrav sistem i rad od 40 sati nedeljno ili manje i sve ostalo, ti se ponovo vratio tome da radiš neke svoje projekte. Jer imaš problem, jel? Ne možeš da se iskoliraš. E sad, ti projekti su, svaki put kad pričamo o tome, ti projekti su beskrajno zanimljivi, zato što samo lud čovjek može raditi takve stvari. Nisu sigurno svi za javnost, ali ajde proberi nešto što si u posljednje vreme radio što ti je interesantno. Pa šta je fora? Znači ja sam sad paralelno sa svim ovim napravio taj neki bad team, koji je realno unija različitih nekih mojih interesovanja, nekih različitih firmi koje rade neki različiti ljudi i vode. Nisu sve moje, ali su po tom nekom, da kažem, mojom kapom. I ja sam svuda tu nešto. Neko ko soli pamet. Neko. Ja nosim slanik. I tu su sada baš onako različite stvari. Imamo jedan segment koji radi automatizaciju. Mi u Srbiji imamo fabrike koje rade. Koje ovi još nisu stigli skroz da unište. I te fabrike moraju da rade u Srbiji na srpski način, sa srpskim problemima i tako dalje. To znači da nema menjanja, mora se popravlja. I ja mnogo volim da popravljam, a ne da menjam. Pojente nešto napravimo, napredimo, doradimo, a ne samo ono, skini, baci za meni. I tu ta automatizacija je dosta interesantna. Ima taj, na primjer, Konkav Konvex, ogromna fabrika stakla tu pored Beograda, koji prave ono sumanuto dobre neke stvari. Imaju ozbiljne neke mašine i tako dalje. To vodi se taj automatički deo, vodi firma koja je Custom Electronic Shack. Znači oni su, da kažemo, deo ispod B tima. Oni rade neku sumanuto audio opremu. Šta je fora?
ako se vratimo u 90. ja sam tamo posle srednje škole radio za neke ćosiće ispod par spratova ispod Boletovog Ćaleta i čuvao sam nekog malog Boleta i nekog malog Viktora. Taj mali Viktor je čovjek koji vodi taj tu firmu i celo tu priču. I njegov tata je bio ozbiljan elektroničar koji radi ono VF stvari za vojsku, za Eniš, za odakle znamo i sve one užase koje je država uradila sa Enišom, laži oko Iskre i tako dalje. I on je čovjek koji za potrebe eksperimenta, ne znam, sporog svetla na fizičkom fakultetu, fizičkom institutu u Beogradu, pravi kontrolu piezo elementa linearno od 0 Hz do 1 MHz. A piezo taj ima nevjerovatno visoku induktivnost i kapacitivnost u odnosu na jedan zvučnik. Znači, ako on njega može linearno da mrda od 0 do 1 MHz, šta misliš šta može da uradi sa zvučnikom? Fore što ja imam kod kuće pojačalo koje je teško 80 kg. Zato što je punjeno betonom. Jer su neki retardi audiofili mislili da ako sipaš beton u pojačalo imaćeš tvrđi zvuk. I to je Sony prodavao pojačala sa betonom. Jel, bilo budala koje su tela kupe. Ako zaboravimo kupice drvene na koje stavljaš kabel da ne bi imao ground noise i ostale budalaštine koje prave audiofili, danas postoje tranzistori i inače poluprovodnici koji su milijardu puta iznad onoga što je bilo pre 20 godina. I ako umeš, ti sada možeš da napraviš audio opremu koja tera od 0 do 1 MHz. Flat, ono, crta, ravno, linearno skroz. I on to pravi. I on to pravi sa cevima i sa tranzistorima i u staklenim lepim pozlaćenim kućeštima i ludila neka, znači ozbiljna priča. I neke prijem ampove i sve, ali to znanje i njegovo iskustvo iz elektronike u kombinaciji sa mojim znanjem programiranja i digitalne elektronike je dovelo do toga da smo mi radili neke malo drugačije proizvode. Tipa stabilizacija nišanskog sklopa mini tenka, na primjer. Ili stabilizacija nekih kamera i tako dalje. Znači, to su sad već neke stvari koje su malo izvan ono kao pravimo pojačala, a i ono kao nismo pisali softver za web shop, nego je nešto malo opet ono skrajnuto. Pa onda radili smo zanimljivo, recimo Vogele je firma nemačka koja pravi ove mašine za asfaltiranje. Radili smo kompletan hardware i software za mašinu za asfaltiranje. Znači, potpuno, znaš, ne bi verovao, ali u mašini za asfaltiranje imaš, ne znam, 8 procesora. Imaš ono, imaš agregat, trofazni. Imaš CAN bus i imaš power line communication bus. Imaš centralu koju smo mi pravili između, koja sad prebacuje podatke sa jednog na drugi bas. Jel, ne znam, grejači su na jednom basu, ovi senzori su na onom basu. Mislim, sumanuto, ali takva jedna mašina ima ozbiljan hardware i software u sebi. Radili smo za industrijske mašine za pranje veša, sušenje veša i peglanje veša za hotele. Ogromna firma američka koja to pravi već, ne znam, 200 godina. Je rešila da se digitalizuje. Jel kao što da bude na dugmiće kad može bude na pip-pip, možeš prisloniš karticu da platiš, možeš da znaš unapred kad će šta ti crkne. Znaš, i kažeš, evi ga, ovaj buban je vrteo, ne znam, 200.000 krugova, znači treba se promeni lager u narednih mesec dana.
pišti tamo da se naruči lager, da se u narednih mjesec dana otvori maintenance window, da dođe neko zameni lager. Treba se zameni kajiš, treba će da se zameni pumpa u narednih mjesec dana. Šta god, znači radili smo tu ceo taj software, hardware, ceo taj deo za prepoznavanje kad će šta da crkne, zbog čega, i, mislim, znaš, tako da radili smo tu svakakve neke te stvari tog tipa. Ovej, i to su sad tako različiti ti neki delovi bad tima koji postoje. Preuzeli smo neke ogromne projekte koji su bili ovde u Srbiji pa su umrli. Ako se sećaš, bila je firma Drej u Beogradu koja je ono otpustila čudo ljudi ono petak uveče mailom. Sećaš. E, mi smo preuzeli tu firmu. Ovi, preuzeli smo to klijenta i preuzeli smo za njega brdo nekih proizvoda. To je recimo užasno tužna priča kada pogledaš šta je sve taj čovjek uložio ovde, koliko para, koliko vremena, koliko dobrih ideja u pravo vreme koje nisu realizovane zbog loš menadžmenta. I njegovog i svih onda ispod njega. Realno, mogli smo ovde da imamo Viber u Beogradu. Sećam se kako beše, Pip. Mogli smo da imamo Viber ovde u Beogradu pre Vibera. Mogli smo... Ja se sećam da u tom trenutku, ono, svi smo mi nešto se tu vrteli između platformi koje ćemo da koristimo i svi smo bili na nekom Jabberu, ali kao pa, ništa od toga nije bilo... Cela stvar je bio Skype. Ne, okej. Okay. Nego... Bio je Skype ono. I ovi... I svi su koristili Skype i svi su mrzeli Skype zato što je bio bloated govno. Ono, nema drugog objašnjenja. Jel ono. Pritom, ja sam sad poslao od ovih, na primjer, interesantnu priču od onih sanovih. Sam čuo neku priču koja je mnogo različita od javne priče za Skype. eBay je dobio nalog od američke vlade da kupi Skype. According to some people. I dobili su nalog da kupe Skype sa jedinim zadatkom da ukinu peer-to-peer mogućnost. Znači da svi super nodovi moraju da budu pod njihovom kontrolom. eBay to nije uradio. Iz milijona jednog razloga, uglavnom što nisu umeli. O eBayu isto ima strašnih priča. Znači, eBay je firma koja u jednom trenutku imala 150.000 Perl skripti, na tome je radio eBay. I nije postojala nikakva dokumentacija. Tako da... Ove... A onda je Microsoft dobio da kupe od eBaya Skype i da urade to isto. I Microsoft kad je kupio Skype, ako se sjećaš, prva stvar koju je Microsoft uradio... je da su svi supernodovi bili u Microsoftu. U njihovom onom hot nešto, njihov onaj začetak njihovog clouda. Oni su prebacili na svoje servere sve supernodove, više nisi mogao da imaš supernodove koji su van njihove kontrole. I onda mi smo svi koristili Skype, ali nikoga nije voleo. Jer je bio spor, bio je bloated, bio je ono, smarotije uređaj na kome radio. Mislim, za tekstualnu komunikaciju bio užas. Ovaj, i onda smo svi koristili to što kažeš neki Jabber, neki Mirc, nešto, šta god, onaj Pigeon je bio Keva, pa se okačeš na server koji god, plus smo svi držali, ja sam imao 6 servera svojih ono, na koji su ljudi kačili i ovaj, to je sad metrmost za to Keva danas, ovaj, ja to danas koristim. Ovaj, i to je to. I onda su krenuli polako da se pojavljuju ideje. Još nije bio WhatsApp, još nije bio Viber. Znači, Pip se pojavio tu u vreme kada, znači, kreće se, znači, Viber je bio ono, WhatsApp još nije bio. I oni su bili tada u mogućnosti realno da istrče i da naprave ludilo. Plus su mogli da ti naprave PL tvoj, zatvoreni, white label, šta god. Šta god. Pritom, Srbija nije bila prvo mesto za koje su oni teli da rade. Oni su teli da rade u Bugarskoj. Oni su otišli u Bugarsku da naprave firmu.
I on satili Bugari ne znam engleski. Jedini razlog što je firma otvorena u Beogradu je što mi znamo engleski. Jer s Bugarima nisu mogli se dogovoriti, smor sa prevodiocima je smor. I onda su otvorili firmu ovde. I onda milion i jedan razlog, od toga ništa nije bilo. I onda su oni to zatvorili preko noći. I taj projekat takav kakav je bačen, ideja projekta je nastavila da živi u, pretvorena u razne druge neke sisteme koji su napravljeni na skroz drugim principima i sve ostalo. I ovaj, mi smo to pustili na Filipinima, imali dobar customer base, sve, napravili smo neki sistem B2C, znači ne što je bilo ono C2C, napravili smo B2C sistem i onda došla korona. Mi smo bili u sve molove na Filipinima, a na Filipinima su molovi ono sve. Znači početak i kraj. I krenulo je odlično, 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 baš je bio odličan odziv, sve je bilo super, imali smo mega dobar ufur. Ove, sad je to bilo malo i polukvarno, pošto, mislim, Filipine su korupcija isto kao danas Srbija, i, a mi smo tamo imali nekog ko što je danas, na primjer, predsjednik u Burazir. Razumeš, tako da smo imali ulaz, ono, dobrodošli, radite nam šta ćete. Ove, ali došla korona i zatvorila sve molove. I onda to umrelo. Jebika. I tu je projekat stao, onda je taj projekat prebačen u nešto drugo, treće, peto, i, ali i dalje sarađujemo sa tim ljudima i dalje ovde postoji tim koji radi za njih i vrlo je to ono saradnje iz koje se puno uči. Što je meni važno. Jer ja ako danas ništa nisam naučio, džaba sam živeo. Jedna stvar koju si pomenuo, a posle nisi ništa rekao o tome, je da voliš da popraviš. Pa da. Pa vidi sad, tu je sad cela ova priča, ovi 3D štampači, sve te neke čudesne mašine koje se pojavljuju po Srbiji. Čudesne mašine koje se pojavljaju po regionu. Šta je fora? Jugoslovenski carinski sistem je uvijek bio retardiran. Znači danas je možda jedan od najretardiranijih u Evropi, ako ne i u svetu. I ti sada u carinskim magacinima možeš da nađeš mašine koje su koštale po 10, 20, 50 miliona dolara, koji stoje u nekom magacinu i trunu. I neki naši ljudi koji žele se bave biznisom nađu neke te mašine i otkupe ih od naše carinske, šta god, kako se to već zove, službe, družbe, ove, i kupe za 20, 30, 50 hiljada evra mašinu koja je pre 50 godina vredala x miliona. Sad ta mašina je stajala u nekom ono troležu novog godina i ona ne radi, ako je nova i upaljena. I za nju ne postoji dokumentacija. I ljudi koji su je pravili su uglavnom već pomrli. I nemaš koga pitaš. I onda vrlo često takva neka mašina dospe Viktoru ili dospe meni. Ili sve jedno, ako dospe Viktoru, ako je neka elektronika ova digitalna, ja pomognem, ako je analogija, pomogne Viktor. Ovaj, ali tu smo podigli neke ozbiljne mašine iz mrtvih koje su sumanute. A evo sad, na primjer, zanimljivo je ovo što sad baš, evo sad treba da radimo, je velika fabrika ima mašinu svoju, koja je, fabrika je stara dosta godina, mašina koja je kupljena 50-ih, koja tera neki softver za neku hemiju, na nekom kompjuteru iz ono, 57.
i ta firma koja je pravila taj softver i tu elektroniku postoji i dalje i to novo da se kupi košta nekih 50 miliona evra. I sada ta firma je u fazonu da mi dođemo i da... Mislim, to radi sve. Da, da, to radi. Samo ali, je hardver... Ali je hardver star. I sada te hardver crkava i ti ga popravljaš. I on crkava i ti ga popravljaš, ali postoje već problem naći delove. Postoje problem bilo šta. Naravno, nema sorsa, nema ničega. I sada ćemo mi da idemo tamo da probamo da skeniramo taj hardver, da ga reverse inženirivamo, da napišemo simulator za taj hardver i onda da iskopiramo ceo taj softver na naš simulator i onda da taj stari softver iz 57. može da trči na modernom hardveru. I onda može normalno se napravi backup, da može da postoji ono backup mašina koja ako crkne, upali se druga. Da, jel, šta je fora? Moja prva ideja je bila... Čekaj bre, jeftinije nam je, napišem, to trči na nekom četvorobitnom procesoru, provalit ćemo šta radi software, napisat ćemo ga iz početka. Onda se ispostavilo da nam treba, ono, ne znam, 20 tehnologa, hemičara, fizičara, onoga da bi razumeli kako software radi, jer nije problem tu programiranje, problem je ta fizičko-hemijska pamet koja je unutra koju mi nemamo. Je li to ono što rekao moj Ćališ pre milijon godina? Što ti vredi, znaš programiraš ako ne znaš posao? Znaš. Je li ti ono, ja kad sam pravio software za hlađenje, prvo sam morao naučiti se hladim. Ja šta znaš, ovaj ti vičeš ti iz X1, čega? Znaš, tako da, to je fora. Sad, pošto mi nemamo vremena da završamo sad i hemijski, fizički fakultet, ovaj, tehnologiju i sve ostalo, mi ćemo onaj hardware od ispod da iskopamo i simuliramo i pustimo taj isti software da trči na tom hardwareu, pa ono, ovi valjda će da radi. Tako, to su neke stvari, još je fora, ceo život ti nešto kao, znaš, kao nešto programiraš i to kao tamo nešto, i kad te neko pita šta radiš, onduliram. Možda ti pokažeš šta radiš. Ima tamo neka mašina negde pravi pare. Pa kao, a kako? Pa nešto, dođu neke poruke i pošelješ neke poruke i kao pojavi ti se pare na računu. A dobro, a ti meni to pokažeš, znaš. Ovo možeš vidiš. Ovo je ono, to ono, ko trije štampač, znaš, napriš nešto, driču čovjeka po glavi, izađem u čvoruga, to je kao, pravim ovo. I tako joj popriš i ono kao nešto radi, znaš, neke... pokojni Toroman, što kaže, ako nema neka ledica da pičkeće, to ne radi. Tako da, to imaš neke ledice koje pičkeću. Znaš. To je, to znači da je živo. Znaš, možeš pipneš, možeš ugasiš, možeš ga poliš vodom da crkne. Znaš. Ovo se je sve virtualno, ceo život nam je naš, virtualan. I bez toga da imaš nešto što možeš da uzmeš u ruku, nema pojente. Znaš, ono, isto moramo deca učimo, stvari se popravljaju, stvari se ne bacaju. Pa vidi, one dobre stvari koje su nekad pravljene, mogu da se popravljaju. Ma vidi, popravljaju se, bre, i ove nove. Da, aj sad nećemo ove iPhone i to nema svrhe popravljati, ali što, kola se popravljaju? Ne znam, ali meni je najjači primjer tu ljudi koji su nekad kupili neki dobar nameštaj i sad ga ono 14. put presloče i 14. put lakiraju i kao, pa što? Zato što je ovo drvo, a zato što više nema drvo, odnosno ima, ali košta 10 puta više. Da, tu je sad već možda mnogo više problem što smo mi baš jako siromašno društvo. A znamo šta je kvalitet. Znaš, to je taj dodir sam ja imao sa tim kad sam krenuo da radim sa Ukrajincima koji su siromašno društvo. Ali oni ne znaju šta je kvalitet. Oni se sudare sa okrulom kvakom i zbune se. Oni ne mogu pola sata da shvate poentu interfona. Znači, čovjek je 5 puta išao gore-dole i kao ne razumem.
Kažem, onda napravim ovo, nije nikakav problem. Umem i elektroniku i softver i sve mogu, ali o čemu? Pa vrate da stisneš, pa kao što ne siđeš dole, ne otvoriš mu vrata. Pa te što... E, znači oni sad ne znaju šta je kvalitet. Mi, Bugari, ne znaju šta je kvalitet. Bugari su sad krenuli da uče, ali Bugari kada su krenuli da rastu, kad smo mi otešli pod sankcije, a onda oni iskoristili, oni Rumuni krenuli da rastu, oni su tada polako počeli da imaju pristup u nekom kvalitetu. Ali oni do tada nisu znali šta je kvalitet. A mi smo uvek znali šta je kvalitet. Mi smo uvek znali i šta su dobre farmerke, i šta je kvalitetna nameštaj, i šta je kvalitetna sijalica, i šta je dobro staklo. Sve smo znali. Nismo svi mogli da priuštimo, ali smo svi videli, svi smo kod nekog videli, svi smo mogli da pipnemo da vidimo to. I mnogi od nas su mogli da priušte. I onda si mogao sebi da priuštiš nameštaj od ono full drveta, koža, ludilo. Malo si morao se stisneš i to nije mogao svako i nisi mogao da ideš svake godine na letovanje i zimovanje i da kupiš taj nameštaj. Ali jebi ga, jedne godine ne odeš ali na zimovanje. Ali na 100 čekova i uzmeš. I jebi ga, vrati, ti kupiš ga, razumeš? I sad mi znamo šta je kvalitet nameštaj. I šta je kvalitetno sve. Ali jebi ga, vrati, znaš, ne možemo priuštimo. I onda ćeš radije da zadržiš svoj stari kvalitetni nameštaj, svoje staro kvalitetno pojačalo, svoje stare kvalitetne zvučnike i da ih presvučeš, da zameniš ove membrane, da zameniš gume, da zameniš federe, da zameniš mrežicu, da znaš šta god. Ja, brate, ovo novo je, što možda kupiš, je smeće. A ono što nije smeće, ne možeš priuštiš. Znaš, jel, super Dinaudio zvuče mnogo bolje nego kvalitetni zvučnici pre 40 godina. Znaš, jel, možeš kupiš Dinaudio zvučnike. to je fora. Tako da, da, popravljanje je važno. Voliš sebi da komplikuješ život? Da. Da. Viš, ja se, dva puta sam se vratio u Srbiju s varijantom tipa da sam mislio nešto mogu popraviti. I ništa neće naučiti. Ništa. Dobro, prošli smo 40 godina. Nije ni mnogo. E sad, ok, mislim da ono, ja znam i osjećam, ali kapiram da su i oni koji su slični pohvatali, ali šta ti hoćeš da radiš dalje? Znaš, šta sad? Penzija. Pa, znaš kako, vidi, meni su sad klinci došli u one neke ozbiljne godine. Znači, ono, Momir ima 10, car ima 6. Znači, sad su u godinama kada je važno da sam tu. Kada je važno da ih ne otkačiš, nego da potrošiš vreme sa njim. Sad ja još uvijek ne stižem. Još uvijek, evo, Momir je došao danas i traži da mu isečem neko drvo, jel pravi neku držač za neku pušku od praćke koju nešto je nešto video na YouTube-u i ne može da iseče drvo sa ono, kupio sam mu onaj neki multifunction nož tester, ali ono, slomio je tester već. Ove, ali znaš da ono, da ja njemu tu pomognem to da mu isečem, ja sam rekao, vidi, ne mogu, ubi me glava, smara me ovaj, smara me onaj, na tri ono, četa sam paralelno na metrmostu i sutra. Ali sutra moram. Zato što ima ona varijanta ono, čale, ne mogu sad, čale, ne mogu sad, čale, ne mogu sad, sine, odjebi čale. Tako da ja ne bih da dođem sad do tog odjebi čale, gledam polako da smanjujem sve ono što ne uključuje njih i da polako uključujem njih u sve. E sad vidjet ćemo šta ih zanima. Znaš, ja, Momir je trenutno u praćkama. Samo ga praćke zanimaju i ima 200 praćki i ide i učestvuje više na put. On je nosio praćku sa sobom i znaš, i kupio sam mu pet, ali ne koristi tih pet što sam mu kupio, nego one što je pravio sam.
što do jaje. Ove, tako da, znaš, stara je još uvijek u Medvedićima i okej, okay, ono, balerina i te stvari, a polako. Ali to gledam, gledam da radim što više stvari koje uključuju njih. Ono što sam imao kao ideju tog nekog edukativnog robota, ta ideja je propala. Mislim, među vremenu se desilo 200 nekih stvari, napravili 200 ljudi bolje nego što sam ja zamislio i nisu uspeli. Tako da ne vjerujem da bi ja tu nešto uspeo značajno, ali i dalje sam u tom nekom 3D printing svetu gde pomažem, pratim ovo šta se dešava i gledam gde mogu klinice da ubacim. I, i ovi, hoću prvom da ozdravim. Znaš, tako da to mi je trenutno sad ono kratkotrajni plan. Znaš, o, uključivanje klinaca u, u sve što radim i uključivanje sebe u zdrav život. Ne znam, to, to mi najteže, to, to mnogo mi teško pada, mnogo mi slatkeše rate, mnogo mi slatko dedem, a mnogo mi ne prije, ali ne vredi. Ove, a ono, 20 godina rvanja mi je dalo, dalo mi je snage da ne bude mrtav sada, jer način na koji ja živim zadnjih 40 godina, da nije bilo tih 20 godina rvanja, ja bi bio davno ove, u nekoj kutiji drvenoj. Tako da gledam naš da sebe malo povratim, da njima potrebim i njih da uključim u, u sve žive. Sad vidjet ćemo, naš. E, momira nešto programiranje, delo me da ga ne zanima, ali ga ovaj ručni rad ga izgleda zanima. Tako da vidjet ćemo tu šta će bude. Hardveraš. A vidi, naš, Sara je obožavala da ono kao vrti na osciloskopima, naš, ono, ja uzmem spojim osciloskop, ton generator i ovaj... I, i Twitter neki, znaš. I onda ona menja, ono, da li je testera četvrtka, ovo, ono, menja frekvenciju, menja PVM, znaš, i, i gleda, na, gleda signal kako izgleda na osciloskopu i pišti joj sve vreme sad, i sad to, i to obožavala satima, da, da drnta, znaš. Ovo, i sad je to ne zanima, ali... Ima vremena. Polako, da, da, da. Tako da to mi je sad trenutno... Znaš, ono, priselio sam se u kuću, sad imam malo više prostora, imam to neko dvorište, imam malo, sad još uvijek traje selidba, već godinu dana. Sve što možeš da ostaviš za sutra, ostavi za preko sutra. Definisanje novih prioriteta, znaš, mnogo sam se ovaj, rastuzao se na mnogo strana, previše sa sebi zakomplikovao život time što sam bukvalno uzao da rešavam previše stvari istovremeno. I sad polako ne uzimam nove. A čistiš stvari. Dok ne očistim sve i onda kad očistim sve, onda ćemo da vidimo šta je kako. Znaš. A i ovo što čistim, ne čistim nekom sumanutom brzinom, nego lagano. To je... To je ideja, jer inače ne vredi, riknuću za, za, znaš, Denis mi umro pre par godina, znači to mi je mnogo dobar drugar s kojim sam radio sve, znači on je 2 godine stariji od mene, znači ništa, isto je, jurio za poslom, trčao, ganjao ovo, ono i, i umro je u auto, brate, na ono 100 metara od moje gajbe. Vidi, i ja i ti smo počeli da se čujemo i da se vidimo onog trenutka kad smo skapirali da se vidimo samo po sahranama. E, to, znaš, mislim, nije ovej... Mora krenemo u to, brinemo u sebi, to je najvažnije. Jel, posla će uvijek da bude, pare će uvijek da bude, deca će porastu i odu. Znaš, pa ne, mislim, misliš da u oraklu nekog zanima da sam ja bolestan, imam temperaturu, da sam radio 100 sati ili 20 sati, da li, da ma bre... Na osnovu svega što znam u toj firmi, tamo sigurno nikog ne znam. Ne, znači u svakoj firmi, znači ja sam sarađivao sa mnogo velikim firmama, vidi i dan danas u Ericssonu, kada neko iz tog tima koji radi sa, sa, sa MySchool Clusterom treba da dobiju napređenje, ja sam u lupu da se pitam da li imam nešto protiv da neki tamo dobiju napređenje.
te ne znam ni ko je to, znaš, koga bole dupe, šta ja mislim, realno. Ove, ono, okej, okay, ja sam, mislim, Srbin sa Balkana, ja imam mišljenje o svemu. Samo što ne mislim da ikoga treba da boli ono ovo šta ja mislim, to je moja stvar, samo za mene. Tako da, firme gledaju sebe, znaš, to je ono, ja sad tražim nekog asistenta i rekao sam ljudima, ovo nije porodica, mi nismo porodica, ja nisam ni drug ni tata. Znači, ja gledam svoj interes, interes firme, ne gledam vaš interes. I potpuno razumem da tamo neko orakl gleda interes sebe i interes orakla. I onaj HR je zaposlen u oraklu, orakl ga plaća, ne plaćam ga ja. Poenta HR je da zaštiti firmu, ne radnika. Tako da, znaš, vidim ja mnogi ove koji kukaju i plaču, ja ne znam, vidi, ako voliš svoj HR, znači da si ili glup ili je HR loš. End on that bombshell. Kecmane, hvala. Hvala za ovih 40 godina. Ovaj, i hvala što mi tako s vremena na vreme ovaj, ispričaš neku priču o nekom suludom projektu koji mi vrati nadu u to da ima smisla baviti se ovim čime se bavimo, jer ja stvarno više taj moment sa ovaj, čuketanjem nekih web sajtova na kojima se nešto pomera, kad pomeraš mišem, ja to stvarno 25 godina pixel kasnije. Pixel gore, pixel dole. Ne mogu više, znači, baš ima momenta kad je besmisleno. Hvala ti puno. Hvala vama što ste nas slušali, nadam se da vam je bilo interesantno. To bi bilo to za ovu nedelju, mi se vidimo ponovo naredno. Hvala puno. Realizacija Pojačalo podcasta ne bi bila moguća bez naših izuzetnih partnera. Kompanije Epson, koja je vodeći svetski proizvođač projektora i štampača za sve namene, i kompanije Orion Telekom, provajdera najbrže internet infrastrukture u Srbiji sa preko 30 godina iskustva. Više informacija o njima i njihovoj ponudi pronaći ćete u opisu epizode.